Super. Immer? Einmal, einmal. Oh, ah, weil ich nicht so. Ah, aber ich muss nicht. Oh, nein, Junge. Mi se rekao na diplomskom za gore, kao, znaš kao, puno sam. Jel mi ti, da je kao, kako ono zove. Sad će bravo ljubavi. Ljubavi, nismo najpometniji smo. Ne mogu nam ništa. Ajde. Ne može tako. Sedim ja ovako češće pored vas da se ispričate onako. Ne može tako, mora riječ. Ne može pogreš. Bravo, Sur, samo lagano. Ljubavi. Ja ga čuje, ajde li to, koji ti kurac? Sad će da kaže beba moja. Ptice preko vrice? Ne! Ma napuši ga, Milice, išto ne zna ništa. Izvriš ti. Riješ samo. Ajde! Vrtice, litice. Ne! Ljubavi! Ne može! Proleteše ti tri ptice preko... okeana. Vrnice. Šta je vrnice? Ej! Slušaj, sam je saslušaj. Vrnice. Vrnice! Slušaj, ajde. Proleteše ti ptice preko... Daj mi malo, Sandra. Čeka, jebem ti, čeka. Moguće da ne možete toliko da pomjerite tu plašku. Srce. Nema jedna, da je to. Kako je baka? Tri pite preko, šta može da bude? A kako je baka? Baka je on žena. Vika. Rtanj. Krtice. Krtice. Moja slova ne može zoveći. Rvice. Rvice. Ne, ne, imaš slovo. Rvice. Grtavice. Ajde, pokažu. Rmice. Pet, dvaj, sedam. Ne moš se! Vrice. Vrice. Ivice. Beba moja mala ništa ne zna. Udarimo šamar. Evo, znala sam. Čega? Čega? Vrbice. Aj sad, brat, pa nastavi. A ne, ne, nije po. E, ajde, dobro. Slušaj mi dobro. Normal, ne znam, razumijem zašto nešto. Daj mi još jednu kuglicu. Jednu. Vrbice, dobro. Baci. Ja sam veliko dušno. Baci, baci. I prenose? Ronose, o, o! Ne, ne, ne možeš to! I prenose? Ronose. Krenu da nosi ja ga napao. Ronose? Dobro, polako, ja sam, evo, polako. Ja sam mentalno zostavljena, zatardirana, pa ćeš ti mene dobiti. Pred krenu da nosi ja. Rane se! Da? Evo ti pitaj rešičku. Da, da. Ja, ti pitam nešto. Dobro, a šta se desilo, se vratim u hotelu, da znam da ja sam ništa, ušla sam da slušim kosu i zaglavila si, onda me Karić otvori. Dobro, da znam, da si stavila jastuće. Samo digneš, da znam. Stavila jastuće dobro. O, da, da. Pronese! One srebrne kap. Ne radi, ja sam isto stavio jastuće. Ne, nisam stavila. Ajde, podijem se da imamo. Ne, ne, na vrata. Pronese, dobro. Ne, ne. Jadi ovo sad. Dalje. Su sad otvučeni, jesu? Sad će je naopad. Šta si zaključila? Ma, zaglavila sam vrata u hotelu. U kljunu? U kljunu? Tri. Tri. Zrna? Zrna. Pšenice. Pšenice. Ajde, znači... Dobro, da... Otlično.